Diploma fakulteta sve manje vredi. Osnovna namena obrazovnog sistema je indoktrinacija i instaliranje sistema uverenja, a tek onda obrazovanje gde nas ne uče kako da nam u životu bude dobro, nego nas uče kako da budemo što bolji i disciplinovani radnici u postojećem sistemu. Diplomiranih i doktoriranih je svake godine sve više, sve je manje upotrebljivog znanja u nastavnim programima u ovom svetu koji se ubrzano menja. Diplome sve manje uvažavaju poslodavci. Formalno stečeno znanje kroz institucije sistema, kako se meni čini, se preterano favorizuje u odnosu na bilo koje drugo znanje ili veštinu. Ivčo, daj tvoj indeks da pogledam nešto. Odavno se spremam da snimim video o istinama i zabludama o obrazovnom sistemu. To je tema koja poprilično polarizuje ljude i mnogi na izgled emancipovani tipovi sa nekakvim školama, postaju hejtijske zveri kada im neko dirne prstom u obrazovanje. Ispod YouTube snimka nekog mog gostovanja na televiziji, gde sam pričao o padu vrednosti diplome i značaju samo obrazovanje, dobio sam, ja mislim, najviše uvreda u komentarima ever. Nije mi tada bila ideja samo da protresem kavez akademskoj zajednici, već mi je bila namera da pomognem mladima da bolje razumeju svet oko sebe i svoju budućnost sagledaju iz više uglova, a ne samo iz ovog koji nam je ponuđen. Šta je zapravo namena obrazovnog sistema i kako je nastao? Iznenadit ćete se. Obrazovni sistem kakav se danas koristi svuda u svetu je nastao nakon što je u Velikom ratu Prusija osvojila Poljsku. Iako su Prusi zauzeli Poljsku, nisu uspevali da slome otpor buntovnih Poljaka koji nisu priznavali prusku vlast i u njima su videli okupatore i neprijatelje. Prusi su razumeli da će se odrastim Poljacima ići jako teško da se odreknu svog poljskog identiteta i prihvate ponuđeni nemački nacionalizam. Onda su se dosetili pa su uveli obavezno osmogodišnje školovanje gde su decu učili da čitaju, pišu geografiju, a najviše da poštuju dobronamernu okupatorsku prusku vlast i da poštuju pravila i naređenja. Nakon 8 godina škole, gde su deca provodila više vremena sa učiteljicom koja je veličala nemački nacionalizam nego sa roditeljima, ti klinci imaju više poverenja u pruski sistem nego u poljski patriotizam. Ta deca su postala poslušne nemačke patriote. I sve to za samo jednu generaciju. Sličnu stvar su radili komunisti nakon što su Sovjeti oslobodili Jugoslaviju. Instalirali su svoju vlast, pobili, zatvorili ili proterali ljude koji su bili protiv njih i bacili su se na indoktrinaciju o Titu i revoluciji. Ja sam kao odličan đak izašao iz škole sa uverenjem da su najvažniji istorijski događaji bili kada je Titovo kuče zaštitilo Tita od gelera, ono kad je bio desant na Drvar, i da nema većih događaja od bitke na Neretvi na Sutisci. Razni Rimljani, Grci, Osmansko carstvo, Renesansa, Kineske dinastije, sve to bilo nebitno kao semafor u GTA. Samo Tito, revolucija i mir, tako su nas učili. Također su nas učili da je naša vojska treća u Evropi i peta u svetu. Vojska sa petokrakom koju su doveli Sovjeti na vlast 45. godine i koja nikada nikoga ni u čemu nije pobedila, čak su ih izmaltretirali slovenački šumari. Johann Gottlieb Fichte, jedan od vodećih nemačkih filozofa tog vremena, je napisao, pazite sad, obrazovanje treba da ima za cilj da uništi slobodnu volju tako da nakon što su učenici na taj način obrazovani, oni će biti nesposobni tokom ostatka svog života da misle ili deluju drugačije nego što su ih naučili njihovi školski učitelji. Kada tehnika bude usavršena, svaka vlada koja je bila zadužena za obrazovanje više od jedne generacije bit će u stanju da sigurno kontroliše svoje podanike bez potrebe za vojskom i policijom. Previše od 200 godina je napisao čovek. Nekako u to vreme se dešavala industrijska revolucija. Ajde, pogađajte ko je uložio najviše para u obrazovanje i javne škole i zašto najbogati ljudi i zašto baš početkom industrijske revolucije. Kum kartela koji kontroliše svet, Rockefeller, je ostao zapamćen po izjavi ne želim naciju mislioca, već naciju radnika. Istorijski osvrt na to kako se zapadna Evropa obogatila, da podsjetim da su opljačkali ceo svet kroz takozvanu kolonializaciju, ali su koristili besplatnu radnu snagu, robove, ljudi koji nisu imali svoja prava, koji su bili
morani da rade do iznemolosti. A onda se desila industrijska revolucija krajem 18. veka, kada su mašine počele masovno da zamenjuju ručni rad u proizvodnji, što je ubrzalo proizvodnju i smanjilo troškove. To je dovelo do seobe i sela u gradove i potrebe za kvalifikovanijom radnom snagom. Do industrijske revolucije se smatralo da je nepoželjno da robovi znaju da čitaju i da pišu, da ne dobiju ideje oslobođenja i pobude se, međutim, postalo je jasno da neuka, nepismena radna snaga ne može efikasno da upravlja složenim industrijskim postrojenjima. Kad su nekog vola doveli direktno sa njevi i stavili na fabriku, on nije imao dovoljno discipline da skapira kako funkcioniše mašina, radio je sporije nego što može, nego što bi želeo kapitalista, a i bila je velika stopa povrede i smrtnih slučajeva, a kapitalistima nije baš do tih ljudi, nego do ubrzanja procesa da sve ide kako treba, da ne mora da traže novu radnu snagu. Dakle, kvalitetne radne snage nije bilo, pa je kapitalizam morao šta? Da ih proizvede. Da ih nauči dovoljno da mogu da rade po fabrikama, da se bave administrativnim poslom, da upravljaju mašinama, ali ne previše da postanu opasni. A da bi proizvodio stalno radnike, moraš da konstruišeš obrazovni sistem koji će ljude učiti da budu radnici i kanalisati samo ka tome da žele da rade za platicu i za sigurnost. Odgovor na problem disciplinovanja i indoktrinacije radne snage je prepisivanje pruskog obrazovnog sistema u temelje školskog sistema zapadne civilizacije. Kao što nas industrija lekova ne leči, već nas zadržava kao mušterije da smo nit mrtvi, nit zdravi, tako nas obrazovni sistem osposobi tek toliko da budemo radna snaga, ali ne dovoljno misleći da se priključimo elitama ili, ne daj Bože, zaljuljamo sistem. Tako su obrazovnim sistemom dobili disciplinovanu radnu snagu koja radi efikasnije i manje se povređuje. Kao nus produkt potrebe za radnom snagom nastali su profesori koji treba da nauče radnu snagu kako da bude disciplinovana radna snaga. Odite na sajt nekog fakulteta ili srednje škole i vidjet ćete za koja zanimanja spremaju svoje studente i đake. I dan danas je tako. Ispada da je razmišljanje neprijatelj, a da škola ubija kreativnost. Mislite da sam preterao? Način kako nauka meri stepen kreativnosti je na koliko različitih načina možeš da sagledaš postavku problema. Ta sposobnost se zove sposobnost lateralnog razmišljanja, a drugačije se zove i divergentno razmišljanje. Divergentno je da otvaraš, konvergentno je da sužavaš broj rešenja. Kada se spremamo da rešimo neki problem, mi nabacujemo na tu gomilu moguće načine kako to da radimo, pa onda iz te gomile probamo da nađemo način koji najbolje radi. To se inače u svetu zove brainstorming faza rešavanja problema. Škola radi upravo suprotno. Ona standardizuje odgovore, ima jedno jedino rešenje i odgovor je na poslednjoj stranici knjige. Kada su deci koje tek polaze u školu radili test sposobnosti lateralnog razmišljenja, kao meru kreativnosti, skoro 98% dece postiglo je rezultate genija. Samo 8 godina kasnije, kad su deca došla do 8. razreda, na istom takvom testiranju jedva 2% dece je imalo naznake bilo kakve genijalnosti u polju kreativnosti. Dakle, postoje dve vrste razmišljenja. Divergentno je da daš što više rešenja na neku situaciju ili problem, konvergentno da sužavaš ka jednoj opciji. Škola po svojoj prirodi neguje konvergentan način razmišljanja, dok je lateralno razmišljanje poznato i kao divergentno, zapravo mera kreativnosti. Slično je i sa zadovoljstvom dece pohađanjem škole. Ja imam 3 sina i znam kad upišu prvi razred, juhu, super zezanje, dobra ekipa. Kako teče vreme, oduševljenje novim drugarima i interesantnim stvarima, pisanjem, crtanje, fizičko, iz razreda u razred im pada interesovanje za školu i škola od radosti postaje muka i smor. Prebace 3. i 4. razred i onda počinju da gunđaju. Nemoj da mislite da držim nekom stranu ko je pametniji, ali ima anegdota o tom lateralnom razmišljenju, kada su Amerikanci potrošili milione da naprave hemijsku olovku koja će moći da piše u bestižinskom stanju. Jer hemijsku olovku kada okreneš naopako, mastilo se ne sleva, a kad si u bestižinskom stanju, kao da si sve vreme naopako. Međutim, Rusi su to rešili drugačije. Rusi uopšte nisu se trudili da prave hemijsku olovku, oni su koristili grafit. Šta je to mene oduševilo? Pa, razlika je u postavci problema. Amerikanci su pitali kako da hemijska olovka piše u bestižinskom stanju, a Rusi su pitali kako da pišemo u bestižinskom stanju. I rešili su ga tako što su pisali onim jeftinim grafitnim olovkama, takozvane obične olovke. Ajde napravimo
kako se menjala učionica tokom desetina i desetina godina od kada je nastao obrazovni sistem. Da krenemo prvo, kakvi su bili rogobatni prvi automobili? Neudobni, nebezbedni, spori, nisu uopšte ličili na današnje automobile. Pogledajmo danas šta vozimo i kakve sve automobile vidimo po YouTube-ima i kakvi postoje. To su zapravo kompjuteri sa displejevima na točkovima, mere temperaturu, upravljaju farovima, puštaju brisače da brišu šofer šajbnu, mnogi koče kad ne laze na peperku, menjaju traku, postoje automobili koji mogu autonomno da voze, što znači da je svet automobilizma ozbiljno izmenjen. Sjetimo se prvih onih telefona alo Požega, uzmeš, vrtiš ono, centrala spaja, a danas u telefonima imamo znanje čitavog sveta, imamo fotoaparat, imamo kalendar, možda meri pritisak, možda meri puls, sve baze podataka celog sveta u telefonima. Znači, ozbiljno se promenio svet telefonima. Sad, da pratimo razvoj školskog sistema i učionica. Zamislite da imamo nekog profesora iz Graca, iz Ženeve, ili tamo iz Varšave, koje je obučavao poljsku decu da budu disciplinovana i da ga prebacimo u današnje vreme, kad on pogleda dronovi, pogleda televizor, pogleda telefon, led svetla, automobile, svet je potpuno promenjen sa dronovima i veštačkim inteligencijama, ali kada bi ga doveli u školsku učionicu, rekao bi, makar školski sistem nije promenjen. I dalje profesor predaje, kada ne postoji internet, i dalje se rade pisani zadaci i domaći zadaci, i sve se odgovara pred tablom. Obrazovni sistem zapravo nije napravljen da nas obrazuje, nego da nas indoktrinira i spremi za radno mesto. Zato i ne menjaju. Još uvijek imaju potrebu za radnim mestima, odnosno za ljudima koji će popuniti ta radna mesta. Iako naši roditelji veruju, u obrazovnom sistemu te ne uče kako tebi da bude dobro u životu, nego kako da dobro obavljaš funkciju u nekom sistemu, u nečijem sistemu i da radiš za platu. Kada dete dođe prvog dana svo veselo u školu, pozna nove drugare, odmah počinje disciplinovanje. Razdvaja ih u grupe, takozvana odeljenja, oblači ih u uniforme, deluju kao radne uniforme, stavljaju im veće da sede, dobiju radne mesta, a kad zazvoni nema razgovora, ćuti, slušaj, bez pogovora, kratka pauza za užinu i odlazak u toalet, sve isto kao u fabrici. Bukvalno ih dresiraju na atmosferu u fabrici. Ta škola je super dosadna jer nas tera da učimo i da reprodukujemo stvari iz knjige, a rekao sam u sav ovaj internet, najmanje nam je potrebno reproduktivno znanje jer sve imamo svojim telefonima, potrebne su nam soft skills, da mi umemo da nađemo podatak, da imamo želju da učimo, da imamo empatiju, da znamo kako da komuniciramo. U vreme interneta, videoigrica, Netflixa, YouTube-a, sadašnji način učenja po školama ima jaku konkurenciju da se izbori za pažnju dece. Jer sve interesantnije osim da sediš u klupi i da slušaš profesorku koja je dosadno da ti predaje. Kada bi se učenje po školama napravilo, što kaže Elon Musk, na način kao arkadna video igrica, pa ti nešto rešavaš, pa ideš dalje, dobiješ satisfakciju, to bi možda bilo bolje. Nas učili Pitagorinu teoremu, ono, a na kvadrat plus b na kvadrat jednako c na kvadrat. To apsolutno nama ništa ne znači. Međutim, ako imaš odavde do ovde treba da izmeriš i tu je močvara, znači imaš recimo 50 metara traku i ne možeš da izmeriš, ne možeš prođeš kroz močvaru, ti izmeriš odavde i onda ti je ovo a na kvadrat plus b na kvadrat. Onda deca to nauče savršeno. Znači, postoje mnogo bolji načini koji mogu da budu interesantni, učinkoviti, da te vuku da učiš, stalno da se gadiš. Čak i čitanje knjiga, oni ti prvo daju knjigu, pa pričaš o nju. Daju detetu, ne znam, peti razred, šesti, evo čitaj Njegoša. Evo te, ko će čitaj Njegoša? Možda je bolje da se ispriča kakve su društvene političke bile prilike u to vreme, istorija, pa da se ispriča, pa da se daju citati, pa kaže, evo, ko će za dvojku nek ponovi ovo što sam rekla, a ko će za više nek pročita. I neko će se zainteresovati i pročitati sa razumevanjem, a ne ono, daju mu Dunda Marija da čite ili Hamleta. Mislim, jako je teško deca u osnovnoj školi da obavljaju svoj mozak oko tih stvari. Dalje, u školi se često smatra da je greška za kaznu, insistira se na striktnom pridržavanju uputstva bez prostora za pregovor. Inače, u realnom životu kad se nečim baviš, ti isprobavaš, to isprobavanje nije greška, nego eliminišeš opcije, upgradeš. U školi si prepušten samom sebi, odgovaraš na tabli, pišeš u vežbanki, ako se
konsultuješ sa nekim, dobiješ kece, izbacite sa časa, a u realnom životu kad se baviš nečim, to su već konsultacije, to je kolaboracija, to je brainstorming, imaš pravo da napraviš nekakav plan i dovedeš nekog ko zna da ti objasni ili da ti izvede nešto. I takav pristup nas odgaja na način da imamo strah od grešaka, usmerava nas na individualan rad, zabranjuje nam da se konsultujemo, da se spajamo u grupe i bukvalno nas gura da mi budemo taj šraf na proizvodnoj traci, da mi budemo ti koji proizvodimo. Iako dobra stvarnost funkcioniše sasvim drugačije.